nisam volio, ali ja sam bio u kući, znaš. Pa ne, ja prosto ono, znaš, kad izviđeš ne... O, anđele! O, anđele, da li ćeš svatiti koliko... Džabolica, da. Džabolica moja. Dosta putovanja i za tebe, ali jednom da nam izvojiš koje je bilo... Si rođen, pa kaže ovdje, pa si bio nekaj, kaže nisam nikada. Sam bio, nikada neće zaboraviti, a to je ulica Strahinjića bana sa jednim opasnim automobilom. Jeste, lovio sam tako, išao sam u... Uništio bi ga, naš majstor Korbla, Korbla javi se. Potreban je melem za dušu, a mislim da je melem za dušu, pogotovo za vas gledalce. Mi smo tu, čao! Ima jedan ovaj umpa-pa, to je super. Ovo je bilo jako lepo, a volio bih da jedno primu ne tu. Ne znam, ja ne znam francuski, samo znam da ga čitam. I onako je lepo da pišem, ali ne znam, zato ne mogu da pokomentarišem. Ja ne komentarišem pevanje daleko od toga, samo... Definitivno treba napraviš jednu pesmu, da ćemo šatrovačku. Vezano za Ivana Gavrilovića. Nici imam protiv nešto, neke tebe. Nije bitno ko je kupuje i da li ima... Šta pokloniti prve dami, ovaj... Ja sam tu bio... Takav kakav je za vijeke vijekova. Sad desila se situacija da ja nisam znao, pošto sam ja bio jedan blesavi pevač koji ono kao peva. Ima nekih težih i neprijatnih situacija. Pa naravno, tako se je završila sve. Možda da nam izuješ neko. Mali neozbiljni kviz za naše goste i publiku. Bravo, idemo, još studiraš. Hvala. Pa me interesuje ova... Ne, ja ovaj... Ona voli šansone. Šanson? Nije, prosto mislim... Ja o drugim nekim temama, kao što je, na primjer, dečko i kako je bilo sa dečkom u bioskopu. Ko tebe to tako čuva od medija, da nikako ne možemo da te uhvatimo pa ni jednu najmanju sličicu sa tvojim momkom? Ovo je, kao što sam rekao, osoba koja će skakati. Eto tako, ponekad zapevaš kada te neka jača polovina zamoli, onako na uce, što se kaže. Ovakvu foru da napravite, bilo bi jako smešno i zanimljivo. Hvala vam što ste bili naši gosti. Hvala vam. Ja se nadam da vas je tako, da vam je bilo udobno i prijetno. Jeste, kao i uvek, hvala. Kaže koleginica iz režije, hajmo Jelena, ona tvoja stara rečenica. Poštovani gledoci, ako niste pratili današnju emisiju Snaga Oktana, vi posetite naš sajt www.happytv.tv ili ti našu Facebook stranicu Snaga Oktana. Budite i sljedeće nedelje sa nama, a za kraj, naravno, muzička numera. Ivane,